S obzirom da ažuriramo podatke za grip, utorkom se slivaju nedeljno podaci, mi se ove nedelje nismo videli. Nismo. Tako da smo mi u odnosu u sedmoj kalendarskoj nedelji, u odnosu na šestu, registrovali malo veći porast za 10%, ali to je taj neki epidemijski vrh. Praktično od 22. januara navamo je taj uzlazni talas epidemijskog talasa gripa i tu smo sad negde u vrhu, vidjet ćemo podatke u utorak za ovu nedelju tekuću, kakvi će biti, da li će približno biti broj registrovanih isti, ali ovo je period kad već negde očekujemo i u narednoj nedelji možda pad broja obolelih, ali i komplikacije, s obzirom da u tom periodu negde mogu da nam se jave sa grudnog zbog pneumonija ili otita, pa eto, očekujemo i prijavu nekih komplikacija gripa, ali možda i ne bude. Na Batutu stoji da je široka rasprostranjenost, ali uobičajena za ovo doba godine, baš što se gripa tiče. Pa na osnovu tih zvaničnih, znate kako bude, upravo smo pričali o evidenciji nečega bolesti. Da. Prosto, zvanično se i prijavi i ne prijavi, dobar broj lekara i ne prijavi te slučajeve gripa koji dođu, a dobar pa broj 4-5 puta više se ne javi lekaru, tako da nezvanično su sigurno mnogo veći broj obolelih od onog koji se prijavi zdravstvenoj službi.